Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Dakle, čekaj, polako, ponovim ovo još jednom. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Može. Može. Nosi masku preko lica, ne budi moron ko Superman. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Ja sam crna udovica, ne budi kao ja, reci mužu da poštuje mere. Oj. Maska, forever! Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Ali kada krizni štab popije bananu, događa se nevjerovatna promjena. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Ajde, ako Two-Face može nositi 2 maske, može ti jednu. Loš slogan, da vidimo ko nije išao u školu. Ja sam Batman i nije mi problem da masku metnem. Ćao, ja sam Batman. Izbjegavajte okupljanje. Evo, moji Keva i Ćale išli u bioskop i tada. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Ljudi, bit će nam malo Bežanijskog groblje i cela Orlovača. Mi smo primili vakcinu i šta nam fali? Mi smo ninja kornjače. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Erik je na izgled običan momak, ali kada Erik pojede slepog miša, događa se nevjerovatna promjena. Erik počinje da kašljuca. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Idemo, gospodo. Maska. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Kija je bezbedno kao Spider-Man. Držite distancu, poslušajte Doktor Strange-a, ali ne onog iz kriznog štaba. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Kapetan Amerika na svome štitu svakom nevakcinisanom ponudit će kitu. Loš slogan za epidemiološke... Uglenović se već vakcinisao. Ajde, Niđo, ajde. Mirjevski seljačke fore. Vitez koja god vakcina. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Iron Man može da potvrdi. Nije strašno kad vam ubace čip. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Ajmo, gospodo. Ovo je najdebilniji fan. Ne. Ako držiš distancu, Wonder Woman pokazat će ti macu. Loš slogan za epidemiološke mere koje izgovaraju superheroji. Vakciniši se i ti, postani radioaktivni čovek. Dobro, je li to? Imamo još nešto? Ne, hvala Bogu, ne. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.